Pozdrav drugari, ja sam Boško Joković, nalazit se na YouTube kanalu Vreme istine. U ovom videoklipu ću vam pokazati, pošto je Pavle Bihali rekao da momka Nemanju, koga je sekao nožem i udarao bejzbol palicom po leđima, rekao je da njega ne pozna i da taj dečko nikada nije bio u kancelariji. Ajde to što je posle Pavle izmišljao priču kako je Nemanja ukrao nekih 15.000 evra iz te kancelarije, ajde to ćemo da zanemarimo, kao da nije ni rekao, ok. Ali postoji jedan jako zanimljiv snimak koji ćete upravo videti, da vidite kako mučenici spavaju u toj kancelariji. Kako je spavao Nemanja, kako spava Zvezdan, eto kako neko sebi dozvoljava poniženje, to je strašno. Šta su ljudi sve spremni da dozvole sebi, da ih neko ponižava zarad ne znam čega. Ali dobro, mislim, to je opet, Zvezdano je lepo da trči za Pajom i verovatno da zove i šefe i ko zna. Ali, ajde, nije to ni bitno. U svakom slučaju ostanite do kraja klipa da pogledate ono što sam vam pripremio, da vidite kako Nemanja nije nikada bio u kancelariji. Mada svi već znate da je to izmišljotina Pavla Bihalija, da on nikada nije bio u kancelariji. Već sam vam dokazao sa raznim slikama i tako dalje, ali hoću da vam pokažem ovaj video snimak da vidite kako mučenici spavaju tamo. Oni nemaju ni krevete često da spavaju, oni spavaju po foteljama. Sada ćete videti Nemanju i vidjet ćete Zvezdana kako spavaju kao ono najgori, pa čak ni sluge ne spavaju, tako i sluge čak dobiju krevet da spavaju, a oni se lome po foteljama. Ja vas pozdravljam ljudi, ostanite do kraja klipa, obavezno da vidite snimak koji sam vam pripremio. I da, naravno, srećna vam nova godina, želim vam da ovo večer provedete sa svojim voljenima, da ga proslavite ako slavite. Ja ne slavim, iskreno, meni je 31. decembar kao i svaki drugi dan, tako da ću normalno večerati, pogledati neki dobar film i spavanje, kao i svako drugo veče, a vama želim sreću novu godinu, želim vam da se lepo provedete ako idete negde, obavezno like, share, subscribe, ko se nije do sada subscribe-ovao, bilo bi lepo, i želim vam da u novoj godini imate mnogo više para, mnogo više zdravlja i sreće. Ostanite do kraja klipa da vidite snimak koji sam vam pripremio, pozdravljam vas drugari, vidimo se u novoj godini.